Lokomotive su se zaustavile uz škripu. Zurile su jedna u drugu. Ja sam došao prvi, rekao je Bill. Ali našao si mi se na putu, protestovao je Ben. Morat ćeš da se vratiš. Neću. Hoćeš. Neću. Debeli kontrolor je došao da prekine galamu. Ako se ne budete lepo ponašali, neću vam dozvoliti da radite ovde. Ben je gunđao i sledećeg jutra. Onaj Bill mi se našao na putu za okretnicu. On je stvarno blesava lokomotiva. I ja sam čuo, uzdahnuo je Boko, da ste obojica krivi. Pa, mora da si pogrešno čuo. Blizanci su gunđali jedan na drugoga ceo dan. Čak je i ljubazni Edvard izgubio strpljenje. Ovo gunđanje pravi lošu atmosferu u dvorištu. U pravu si i zato sam smislio plan. Boko je šapnuo plan Edvardu, a zatim ga je vozač preneo debelom kontroloru. Danas ću da počnem sa sređivanjem. Sledećeg jutra je pozvao Billa i Bena u dvorište. Boko vozi posebni voz u luku. Njegovi uobičajeni teretni vagoni čekaju na sporednim šinama. Možete zajedno da ih vučete. Ali, protestovali su Bill i Ben koji dalje nisu pričali jedan sa drugim. Dobro, znao sam da mogu da računam na vas. Sam ću da vučem voz, rekao je Ben. Samo napred, rekao je Bill. Bena su zakačili za vagone, ali su oni bili toliko teški da nije mogao sam da ih pokrene. Hajde, zadirkivao je Bill. Ne mogu, uzvratio je Ben. Onda su se obojca nasmejali. Ne verujem da ćemo ovog puta da se prepiremo oko skretanja, Bene, rekao je Bill. Najbolje bi bilo da ih zajedno povučemo. Ben je bio oduševljen. Prijelo im je da ponovo pomažu jedan drugom. Ali najviše od svega im je prijelo to što su se pomirili.